Nikad srpska opoziciona, takozvana proevropska scena, nije bila u jadnijem stanju. I strašno je kada mi vidimo danas kako nam izgleda opozicija i kako nam izgleda evropski san demokratske opozicije Srbije. Uništen je. Kad smo Zoran Đinđić, Vesna Pešić i ja 96. godine u decembru za vreme tromesečnih demonstracija jednoga dana poveli, bilo je sigurno više od 200.000 ljudi u koloni, da prođemo pored američke i pored ruske ambasade. A nosili smo zastave i Evropske unije, i Srbije, i NATO pakta. Dva sata je kolona promicala pored američke ambasade uzvikujući USA, USA, USA. I 2 sata je zviždala pored ruske ambasade. Jer tada, iako je to bila Jeljcinova Rusija, podrške pobuni koalicije Zajedno u Beogradu iz Moskve, nažalost, nije bilo. Nije bilo zato što je KGB kočio i držao uzde u svojim rukama. Ja vas sad pitam, da sada krenemo istom trasom. Opozicija treba da zviždi i pred jednom i pred drugom ambasadom, jer i jedna i druga ambasada podržavaju Aleksandra Vučića. E pa, Vučić je sa Evropom razvio trgovinske i ekonomske odnose i sa Amerikom, kakve niko pre toga nije razvio. I Srbija je postala veliko gradilište. Ali, istovremeno, Srbija je moralno i duhovno stradala. I to je veliki problem. I ja u knjizi kažem, na jednom mestu, oprez, oprez, i kad je u pitanju takozvani ekonomski bum i gradnja po Srbiji koja se ne može osporiti. Nije to dovoljno. I opominjem da je đavo u pustinji nagovarao Hrista da kamenje pretvori u hlebove, jer je to on mogao. I da na taj način zadobije podršku jevrejske svetine, koja u tom času ne podržava Isusa. On je to odbio i rekao, ne živi se samo o hlebu, nego i o duhu. A duh današnji u Srbiji je na umoru. Moralno smo na umoru. Moralne vrednosti naroda su u pitanju. Duhovna istorija ovoga naroda je u pitanju. I sada se nalazimo pred raskršćem. I ko će kud, i kud će sam Vučić, vidjet ćemo. Rat u Ukrajini podigao je neprolaznu zavesu između dva sveta, koja neće biti godinama, godinama uklonjena. Prema sadašnjim putinofilima u Srbiji, koji nastupaju po medijima, koji imaju svoje televizijske kanale, koji su više putinovski nego Sputnjik i Russia Today, koji nam uskoro takođe dolaze kao ispomoć za moralno uništenje Srbije. Prema, dakle, tim kanalima, dominirajućim u Srbiji, svet se deli na... Svet postaje bipolaran. Na jednoj strani su zemlje diktature, neslobode, logora, bede, a to su zemlje Evrope, Sjedinjene Države, Kanada, Australija, Japan. A na drugoj strani, srećom, javlja se poredak slobode, budućnosti, nade, ljudske sreće. To su Kina, Rusija, Severna Koreja, Sirija, Iran, Venezuela. I propaganda zagovara i savjetuje da je Srbiji mesto u ovom taboru slobode. E sad, odluka će morati biti doneta. Nije su u pitanju nikakve sankcije Rusiji. Kakve sankcije Rusiji? Šta mi to izvozimo u Rusiju? Izvozimo poneku jabuku, krušku, emira, kusturicu i tako. Mi nekih... Rusija naše sankcije ekonomske ne bi osetila koliko ujed komarca. Ali ja govorim da mi moramo snažno da progovorimo protiv zločina koji režim sprovodi nad Ukrajinom i nad ruskim narodom. Podrška Srbije pobuni protiv tog režima u Kremlju bila bi dragocena. Naš glas, kao glas slobodnog naroda, sa zebnjom očekuju Navaljni, očekuju toliki ljudi, akademici, intelektualna elita Rusije, koja se protivi svemu ovome što režim Vladimira Putina radi.